Verujem da ste se mnogo iznenadili, ja sam iznenađena što sam uopšte uzela ovu kameru da se snimam. Ali ne znam zašto sam to sad odlučila, valjda sam nešto bila posebno inspirisana jutros kad sam se probudila. Imam predivan pogled ovde, sad kad gledam kroz kuhinski prozor, na šumu, sve je bilo nekako belo, zaleđeno, još nađe pustila neke novogodišnje pesmice, joj, milina. Bila sam jutros odvela Taru u vrtić, nađa ostala kući, malo je nešto bolešljiva. Bili smo u DM-u, tako da ću vam sad pokazati i jedan mini haul, samo moment da donesem. Za divno čudo, imala sam svoju kesu, pa nisam uzimala na njihovu. Ok, ovo je novčanik. Da krenemo, imamo ove neke, evo, svetlo nam ne ide u prilog. Tuferi, plavi oni pamučni mislim da su. Sad sam uzela ovo da probam, Sebamed za telo i kosu. Opet me nešto zeza svetlo, ne vidi čim izađe sunce, mene tu nešto. E, prosula, moment. Sad čekaj, vruće je. Pazi kako sedaš ako si mokra, Nađa. Pazi. Zatim, froš za stakla. Ne samo za stakle, ovo koristim i za trpezarijski sto i za tako neke površine. Za ovo sam čula da je, da kažemo, manje više bezbedno, tako da mi je to važno zbog dece. I onda sad uzimam isključivo ovu marku. Isto to važi i za deterđen za sudove. Isto koristim froš i isto koristim za omekšivač njihov. Zatim, amarant. Ja bez toga ne mogu. To je jedna zdrava opcija i za doručak i za večeru. Ovo sam uzela sebi neke grickavice u od Leblebije, organske, isto je u DM-u. Ovo mi je bukvalno, ljudi, otkriće. Na brzaka samo kad hoću nešto da sredim. Ove njihove univerzalne maramice. Meni je mnogo žao što vi to ne možete baš dobro da vidite. Zbog ovog svetla moram tu nešto popraviti, usta mi se jako suše. Garnier maska, vidjela sam da je mnogi drže u frižideru, međutim meni sestra kaže, ljubo sačuvaj, zaledim se cijela, bukvalno mi u krv uđe, koliko bude hladno. I mleko za kafu, ljudi, ja bez ova dva mleka ne mogu, ovo je toliko lijepo, inače ne volim baš nešto DM-ova mleka, iako su organska i povoljna, meni se ukus stvarno ne dopada kada pričam o rižinom, bademovom, sojinom itd. Iako rižinu uvek kupujem za decu jer oni manje više ne osjeti, ja to stavim u kašu. Međutim, ova za kafu, to je nešto najbolje na svetu. Evo da vidite kako izgleda, u pitanju je ova sa sojom. I to je to, ja mislim. Idem sam da skuvam sebi kaficu, mada nisam ništa stavila u stomak, moram prvo nešto da pojedem. Da, ovo koristim, ali ovo ne računam kada mislim na to da treba nešto pojedem pre kafe. U pitanju su Herbs and Honey proizvodi, ja sam ovo postavljala, jao neki lip kuca, i na Instagramu, samo da ja ovo fokusiram, evo ga. Ovako izgledaju. Ovo je kupina malina crna za borovnica med, antioksidant, a ovo je Be Cool, kao za, znači ne znam za šta je ovo, moram da pročitam da vas sad tu ne bi smaralo. U pitanju je radiola, višnja, limun, med. Znala sam za šta je, čim sam poručila, sad sam zaboravila jer ima više ovih. Sve na bazi cvetnog meda. Mala je i Nađa i ta, međutim one su to pojele i sad treba ponovo da poručim. I eto, Nađa trenutno gleda jedan predivan crtani. Nađi kici, ja treba da usisam. Opeklo je jezik, jel? Pa jel vidiš? Pa što nisi odmah stavila pod hladnu vodu? Ajde. Okej, dodatni posao se napravio. E, zato su dobre ove maramice. I sad ću to lijepo da očistim. Opa, e tako. E, tako. Gotovo. Obrisala. Idem sad da skuvam kafu i onda ću vam pokazati svoju rutinu lica.
Elsa, nije mi baš nešto, malo mi je muška Elsa, ali dobro, evo i nađikina Elsa. A super. Jeste, lepa ti je jako, da vidim, skloni rukicu. Baš ti je lepa. Da vidim u kameri kako. Vidi kako si oči nacrtala. Samo što ne treba vidjeti. A haljina je, odlično. A vidi. Inače ovo smo precrtavale. Da. Ljubimo. Moram popiti malo sleza. Ajde, popi malo sleza. Nije jedan... Pa ni jedan gutlj, ajde, pi. Ali pazi. Bravo, za šta je slez? Za bešiku. Nije za bešiku. Za šta je slez? Za deci, za trudnice. Nađa, ajde, za šta je slez? Jedan pojma. Pa zašto piješ taj čaj? Sjeti se. Ha? Ne mi smiri kašalj. Tako je. Slušamo malo muzikicu. Od čega sam zavisna? Od... Nečega, od Božića. Ne od Božića, nego od Christmasa. Od Christmasa, dobro. Samo da pokažem... Knjigu koju čitaš upravo. Knjigu koju sam počela da čitam, ovo sam kupila pre 100 godina. Znate, to već sam pokazivali na Instagramu i par vas mi je reklo, Nina, pripremi se, plakaćeš, knjiga je pretužna, ja sam se pripremila jer sam čitala već, evo kao što da možete da pročitate, knjigu Lovac na zmajeve, bila je divna. E, pa od istog autora sam odabrala i ovu i jedva čekam, znači bukvalno je čitam, onako se žurim, sljedeću stranicu da vidim šta će se desiti i jedva čekam da pročitam. Sad ću da vam pokažem svoju rutinu, jutarnju, kako izgleda, koje proizvode koristim i kako sam zadovoljna. Dosta se promenila i sada ćete da vidite što ja to koristim. Samo da zavežem u kosu. Da, koristim Biologik proizvode, ubacila sam ih u svoju rutinu, dobila sam njihovu traku. Tamo mi je trebala jedna nova. Ne, mrzim kad mi se ovo desi. Stavila sam onaj čičak na kosu. Jo. Dobro, sad još i bezbolno prošlo. Evo ga, to je to. Inače, vidjeli ste da sam na Instagramu objavila, nadam se da ste ispratili, ako nije, sad ću ponoviti. Išla sam na Lash & Brow Lift, međutim već je prošlo 3 nedelje, tako da su obrve skoro pa skroz ispale. Treba to da obnovim, ići ću u sljedeće nedelje, danas je petak. I što se tiče trepavica, ona mi je rekla da treba otprilike 2 mjeseca, nekom i kraće. Meni su, recimo ova ovdje, ove trepavice na desnom oku su mi spale, a na levom više od 50% trepavica stoje i dalje uvijeno. Možda su mi čak i ovdje malo neke ostale uvijene, ne znam, tako da ću vidjeti da li da opet odalim sve zajedno ili da uradim prvo obrve pa da sačekam još malo za trepavice. Krećemo sa proizvodima, samo da ja malo ovo odalim. Ujutru koristim ovu umivalicu Biologik. Kako mi je rekla sestra mlađa da se kaže, ona ide u Karlovačku gimnaziju, Biologik, Veševš, tako nešto. 1,5 recimo ovaj, eto, skoro 2 ova. Pampa, kako se to kaže, ne znam. U srpsku stavim i blago onako
masiram. Uveče skinem šminku nekom, naravno moja kilica, neizostavna uljena umivalica, njom skinem prvo šminku, ili ukoliko nisam imala šminku, a imala sam SPF, obavezno koristim nju i onda koristim umivalicu. A ujutru uvek koristim ovo, pogotovo sad zimi, zato što uopšte mi ne isušuje kožu, to mi je najvažnije. E sad, u poslednje vrijeme, ja ujutru koristim kad radim mini masažicu, odnosno kada čistim lice umivalicom, koristim i guašu, malo čisto da uklonim natečenost, ali pošto je tu Nađa, da... Se rodila 2018. godine. Jes, tako je 2018. To je te godine. Tako je. Pa, mački. Da. E, to je to i sad ću to lijepo da isperem. Pošto je baterija na izdisaju, idemo brzo. Koristim ovaj losion P50, ali ovaj Pigm 400. I zašto sam izabrala ovaj? Ja sam radila onu analizu kože i tamo sam rekla, između ostalog, imate tamo da odgovarate neka pitanja, imala, rekla da imam i tu neke ispod oka, ali tako, one pigmentaciju. Uglavnom ovo je za uklanjanje te pigmentacije i mogu vam reći da ja iskreno ne vidim više ništa, bar ne vidim na ovom svetlu. Verujem da je malo možda ostalo. I imam običaj da, ukoliko vam je jak ovaj proizvod, slobodno možete da ga malo razredite, tako što ćete staviti malo vodice na vatu i lijepo pređete po licu. Ne drljate se, kao što sam se ja drljala kada sam ga prvi put kupila, recimo prošle godine, preprošle, ne sjećam se. Ali ovo je baš onako sad dosta blaži proizvod, jer sam ga razredila ovako kroz vodu. Sljedeća stvar jeste serum njihov i njega nanosim direktno ovako na čelo, jedan obraz, to sve razmažem. Ovaj serum mi toliko odgovara, onako je malo gušći. Ne, opet mi svetlo ne ide u prilog, ali nema veze. Gasila mi se kamera i toliko sam tek napunila bateriju, čisto da mogu da završim rutinu svoju. Što se tiče predjela ispod oka, ja obožavam Kiehl's, u pitanju imam dve kremice. Kiehl's Avocado, znači to je više znako za hidrataciju, da vam uvek bude hidriran taj deo. I imam ovu super multi-corrective kremicu, ona je za pore i naneću nju. Što volim, što prija, bože dragi. Baš je nekako blaga. Dok je recimo ova druga mnogo nekako teža, ali opet i ona jako, jako prija. I malo ovdje. Aha, sad mogu pominjati da imam dovoljno memorije. I sve ovo završavamo sa kremom Biologique. U pitanju je Hydra. Naravno, prekinulo me zbog nedostatka memorije. U pitanju je, ne znam kako se izgovara, ovaj krema za hidrataciju. Ja ne znam šta su sve stavili u ovu kremu, ali ljudi moji, ona je toliko zaštitila moju kožu od ovog hladnog vremena. Sam baš crvena kako sam se... Jako mi prija ova krema, jako, jako, jako. Dosta je gusta, ali nekako uopšte ne pruža taj neki težak osjećaj na licu, što mi se jako sviđa i dopada i odgovara. To. Ma ko je to napravio, Taric? A? Da li možete da verujete, Tara godinu i po dana, šta je ona napravila? Je li to kao stoji stolice? Jel? Ajde, kako ti staviš nju? Ajde, pokaži mami. Kako si je stavila? Ajde, da vidimo. Aha, da sedne, jel? Moje. Moje? A hoćemo ovako ovo da stavimo? Moje. Dobro, a kako se ti zoveš? Tara. A kako se prezivaš? Moje. Pajović, dobro. A kaži mi, šta si ti Nanina? Je bama. Dobro, jako ti je ovo slatko. Naš, wow. A kako se ona zove? Tara. Dobro, sreću, dobro. I to, ajde Tara, ajde, bravo, idemo. Pa da, odmah imitira sestru, uhu. Bravo. Što se tiče kombinacije na usnama, imam...
Iconic Nude Charlotte Tilbury i imam, kako se zove, bož, MAC of Carmine Velvet Teddy. Eto, to je to. Izvukla sam eyeliner olovkom. Ne možeš reći više, dosta si danas uzela. Što se tiče rumenila, imam Natasha Denona rumenilo. Mislim da je nijansa Blasom ili tako nešto. Sad ću vam pokazati. Što si to donela? Ne znam gde da stavim. Evo. Nađa je sad u toj nekoj fazi kada se samo dere, znači viče po ceo dan. I onda gledam da je ne opominjem puno. Eto, kordeći da se dere ako neće kući. Evo je. Ovako izgleda rumenilo. Joj, pakovanje je toliko slatko. Imate glosefori. Ovo je mini verzija. Ne vredi, zatvorit ću vrata, nađe za... Što se tiče rumenila, to je, odnosno highlightera, to je ova Diorova paleta. U broju 001, što se tiče pudera, kombinovala sam. Ovako zimi uvek volim da imam ovaj Clarins. Verovatno ću usred zime samo njega koristiti. A sada ga mešam. Mešam ga ili sa ovim Beautiful Skin Charlotte Tilbury. Ili Forever Glow Dior. Ili sa... danas sam ga mešala sa... sa ovim Hourglass. Ok, deca su me naravno prekinula. Ja koristim i malo ovog sjaja. Ok. Koristim malo ovog sjaja. U pitanju je Fenty Fuzzy, ali Heat. Dakle, nije onaj običan. Ovo je neka napredna valjda verzija, otkud znam, valjda za datu neku punoću usnama. I eto, to je to. Gledam se, samo sledom ogledalo. Nađa, rekla sam ti da to ne govoriš, sestri, dobro? Gotove smo, ajde, brzo, vraći se. Ljudi, hoću da vam pokažem šta sam uzela Tarici danas u Zari. Jako jednu slatku suknicu. Evo kako izgleda, uz to sam izabrala ove hula hopkice. I ovu bluzicu. Ovo je sve bilo osim hula hopki na sniženju, ja mislim 25%. I mogu vam reći, ima svašta za decu. Uzela sam nađici jednu kapu da ima. Kako izgleda. Jako mi je slatka Tara, probala sam ovo kad sam došla kući na njoj. A ja sam otpala. Bukvalno, toliko je bila gužva, ne mogu vam opisati. Što se mene tiče, bukvalno ništa nisam uzela, osim jedne šolje u Zari Home i ona je bila na sniženju. Baš nekako u mom fazonu. Samo da kažem za rolku, verovatno će biti pitanja. Rolka je kupljena davno u Zari, jako mi se sviđaju ovi ovde dugmići. Nekako je čine elegantno i ja sam nekako izbjegavala da nosim crno, jednostavno nisam navikla, ali kad obučem, stvarno mislim da mi lepo stoji i drugi mi kažu da mi jako lepo stoji crno, tako da eto, možda malo da se više odvažim pa da nosim i tu boju. Imala sam dole jedne jako lepe sive pantalone iz Zare i pokazat ću vam sutra jedan kajš koji sam isto uzela u Massimo Dutiju, jako je lep i mislim da vam to treba da je must. Ja malo smanjim ovog Sergeja. Slušam muziku i došlo je vrijeme da odjavim ovaj vlog. Jako sam srećna što sam snimala. Jedva čekam da izbacim video da vidim kako ćete odreagovati. Donela sam kajš da vam pokažem Massimo Dutiju i znam da sam ostala dužna. Anto sam zaboravila. Evo kako izgleda. Moj je brown. Verujem da može da se vidi na kameri. Šnala mu je prelepa. I u radnji imate i u crnoj boji, ali sa sjajnom šnalom. Dakle, ovo je više onako mat kao prljavo zlatno. Eto, to bi bilo to. Ukoliko vam se svide ovaj vlog, obavezno ga lajkujte. Ja sam baš uživala dok sam snimala. Ukoliko, naravno, imate neki predlog, nemam određeno šta ću snimati u sljedećem. Imam samo neke male ideje, tipa treba da idem na... tretman taj za obrve, to ću vas povesti i planiram da vas povedem sa mnom i u novi salon, salon lepote, da vidite šta ću to raditi od tretmana. Tako da, eto, to bi bilo to. Ćao!